Pevačica Ivana Nikolić nije krila da je privlači voditeljstvo i gluma i da bi volela da se oproba u tim sferama show biznisa. Uf, pa zašto da ne? Hoćeš sada da ti odmah posao ili... Šali se, neću ti odmah posao sada. Ne, ja bih svakako volela da budem i glumica i voditeljka, zašto da ne, mene stvarno taj kreativni rad interesuje dosta. Što i jeste naravno show biznis i ovo sve čime se bavim, da. Nikolićeva nam je priznala da joj je detinjstvo definitivno najlepši period života i da su joj praznici tada posebno značili. Pa uglavnom sam Novu godinu slavila sa roditeljima, sa porodicom, svojim bližnjima i to je nekako najljepši period koji pamtim. Ivana je ispričala da je redovno pisala Dede Mrazu i da su joj roditelji kupovali paketiće. Svi su pisali pismo Deda Mrazu, naravno. Ali dobro, ja sam uvijek bila skromna i uvijek je bio taj paketić, onako kao moj neki taj poklon koji sam tražila od Deda Mraza. Moji roditelji su stvarno divni i oni su mi to uvijek me to čekali ispod jelke. Prošla godina je bila turbulentna i uspešna za Ivanu, pa nam je otkrila da li bi volela da joj i 2023. bude kao prethodna. Bilo je dosta toga, lepo si rekla, stvarno je bilo dosta toga i kraj, pa novi početak, pa dosta nastupa, pa dosta hitova sa njima, pa dosta putovanja, pa letna sezona, stvarno je bilo je stvarno turbulentno, šta da ti kažem, puno tih događaja, tako da ne znam šta bih mogla da sad nešto izdvojim. Ali pamtim po lepo. Mislim, ja sam neko ko stvarno to što je negativno, ajde ako možemo tako da nazovem, ostavljam iza sebe i zaboravljam. Bogu hvala, nije ni puno toga bilo, tako da nemam što da ti kažem loše. Sve mi je bilo okej, samo nek se tako nastavi.